Zdrav i izbalansiran jednodnevni obrok sastoji se iz tri glavna obroka, doručka, ručka, večere i dve užine. Užina je bitna jer je potrebno obezbediti energiju do sljedećeg glavnog obroka. Da li svi imamo pet obroka u toku dana i da li se za užinu hranimo zdravo? Užinu, po nešto od voća, obično, baranu. Pošto radim takav posao, da ujutru zbog terapije pojedem neku kiflicu, doručak, onda između doručka i ručka do 4 sata, eto tako, borana ili nešto od voća i to je to. U toku dana imam 3 do 4 obroka i koristim užinu. Šta najčešće koristiš za užinu? Pa najčešće koristim za užinu neki slatkiš da se malo osladi. Pojedem ono dva puta ujutru i uveče, a užinu ako nešto bude, ako naprave moji. Šta bi pojedem, pojedem neku čokoladicu, nešto tako, a od voća kako kad. Međuobrok treba da bude umeren i da sadrži elemente koji su potrebni za normalno funkcionisanje. Velika je dostupnost određenih namirnica koje možemo konzumirati za užinu. Užina može da bude, recimo, orašasti plodovi sa voćem, može da bude neka salata od povrća, može da bude kiselo mleko sa nekim semenkama koje volimo ili pak crna čokolada sa 70% kakao mase, pa da bude opet uz, recimo, par badema i jednu voćku. Ne bi trebali da koristimo te proste šećere koje nam neće dati osjećaj sitosti i zbog kog ćemo vrlo brzo opet biti gladni i ubićemo začaranu krugu. Također ne bi za užinu trebalo da koristimo kafu, recimo nekad popijemo kafu pa nas ona zasiti, posebno kad je slatka kafa sa mlijekom, ona jeste da ima kalorije, ali to ne bi trebalo da nam bude užina. Kada je u pitanju količina kalorija koju konzumiramo za užinu, treba voditi računa kako se ne bi pokvario sljedeći obrok. Čipseve, kroasane, napolitanke i ostale zanimacije trebalo bi da preskočimo i da ih zamenimo zdravom užinom. Od zdravih užina imate recimo proteinske pločice, imate hronopločice, lanene pločice, imate domaće perece, integralne perece, to vam je sve recimo beskvasno tesno i integralno brašno. Stručnjaci upozoravaju da je potrebno da obratimo pažnju na to šta jedemo ukoliko mislimo na naše zdravlje. Zato učinimo uslugu svom telu i hranimo se zdravo.